Zahvaljujem se. Završili smo bilateralu sad sa predsednikom Alijevim i najpre zaista sam oduševljen onim što vidim u Bakuu svaki put kada dođem i neverovatan je napredak ove zemlje. Izuzetno mudro rukovođenje od strane Ilhama Alijeva je dovelo do toga da ova zemlja izuzetnom brzinom korača u budućnost i način na koji organizuju ovaj COP 29 pokazuje koliko su sposobni, spremni, ozbiljno i dobro organizovani. Mnogo toga možemo da učimo od njih. Imali smo izuzetan razgovor. Ja u januaru očekujem predsednika Alijeva na prvom ovom strateškom savetu koji će biti održan u Beogradu. Mi smo u zavisnosti od toga čiju, njihovu ili našu procenu gledate za 2024. ali negde oko 30 puta uvećali našu trgovinsku razmenu. Dakle, ne za 30%, već 30 puta u odnosu na prethodne godine i u oblasti oružja, opreme, ali i gasa i drugih energenata. I danas smo razgovarali o jednoj važnoj temi, a koja se tiče COP-a 29, koji, kao što ste primetili, bojkotuju Francuska, neće doći ni von der Leyen, ni Scholz, ni neke afričke zemlje koje su pod uticajem tih zemalja, ali teme su tu i za nas je jedna izuzetno važna tema, ona o kojoj sam govorio bezbroj puta, ali me malo ko slušao i sad smo rešili da dodatno preduzimamo akcije posle potpisivanja ugovora sa američkim UGTR-om i korejskim Hyundai-em za 1,2 gigavata potencijalne energije, kapaciteta energije, da napravimo veliki, da pokušamo 1 gigavat da uzmemo gasnu elektranu, da napravimo oko Niša, dakle negde blizu mernih stanica, da napravimo, prvo mi u Nišu i na jugu Srbije imamo probleme sa strujom i tek ćemo da imamo, iz mnogo razloga, iz prošlosti, zbog toga što to nije na pametan način urađeno i u samom gradu Nišu i na drugim mestima i time bismo sa energentom koji bismo stalno imali da zajednički uđemo u posao sa Azerbejdžanom, da zajednički napravimo taj posao sa našim prijateljima iz Azerbejdžana, da otvorimo data room i da krenemo u pregovore, da izgradimo za 1,2 milijarde, 1,3 milijarde, kako god i koliko god, da izgradimo tu gasnu elektranu i da time bukvalno spasimo Srbiju i da osiguramo Srbiji dobro snabdevanje električnom energijom za narednih 12 godina, da to kažem. Ali mi moramo da požurimo i da pojurimo za neke druge stvari posle toga. Tako da verujem da je strašno važno da nastavimo da radimo, da razgovaramo. Nama se oko COP-a nameću dva pitanja kad ljudi o tome govore. Dakle, nameću nam se dva pitanja kako da obezbedimo finansiranje za obnovljive izvore energije ili za nefosilna goriva. To je jedno ključno pitanje. Drugo ključno pitanje je znanje kako i na koji način da idemo u male modularne reaktore, dakle, sa kim to da radite, a da to ne traje po 12, 13 i 14 godina. I zato moramo s ovim drugim da požurimo da bismo mogli da kupimo vreme dok ne izradimo modularne nuklearne reaktore koji su čista energija, sigurna energija, stalna energija, ali naravno potreban je ogroman novac. To su ogromno ulaganje i morate da imate i balansirajuću energiju. I za sve to moramo da pričamo. Mi nismo u stanju, i o tome ću da govorim sutra, ovde sam drugi govornik po redu, dakle, tome ću da govorim, mi nismo u stanju da obezbedimo mir u svetu. Mi pričamo o tome kako ćemo da finansiramo nešto što je nemoguće da se finansira. I oni ljudi ovde imaju problem sa sleganjem mora, kao što imate i tamo i prema Kazahstanu i prema Rusiji. Dakle, imate sleganje mora. Morate da produbljujete plovne puteve zbog većeg gaza, brodova i svega drugog. Bezbroj problema. Bezbroj problema i one, nećete verovati, uglavnom pogađaju one siromašnije zemlje. Kako ćemo mi to svi da finansiramo, to nikome nije jasno, ali to je neophodnost i to je nešto što moramo da radimo u budućnosti. Dobro. Prošle godine, da li se nešto promenilo što se tiče klimatskih tema i svega? S obzirom da stvari su lošije i ovde ljudi nisu navikli na te kiše koje padaju po 3 dana za redom, promenila se klima i nisu spremni ni kišne kanalizacije. Imate najmoderniji grad, videli ste kako čudesno izgleda, ali
prosto sve se promenilo, nisu to ljudi mogli da vide ranije. I to su stvari na kojima ćemo svi zajedno morati da radimo. Ovo će biti prilika i da se susretnete sa brojnim liderima sveta. Ja sam razgovarao i sa slovačkim predsednikom Pellegrinijem. Nastavit ću da razgovaram sa mnogim ljudima, ću sutra da razgovaram, tako da to je to i danas i sutra. A pre nego što ste došli ovde? Nadam se da ću da vidim, stiže u isti hotel, stiže i nekoliko još ljudi, i Mirzijojev iz Uzbekistana, i stiže i Šejk Mohamed večeras kasno, pa ako stignem i njega da vidim, da. A pre nego što ste stigli u Baku, razgovarali ste sa novoizabranim američkim predsednikom Donaldom Trumpom. To je važna vest. Kakav je taj razgovor bio? Vi ste juče malo to objasnili i koliko možemo da nekih više informacija dobijemo danas? Pa bio je... Oni obavljaju kurtoazne razgovore sa određenim naznakama i gde se pokazuje poštovanje, gde nije samo na onom slikanju kad idete na prijem, onaj godišnji, kad je usvojenje nacije, dobar dan, gde si, kako si i doviđenja. Dakle, razgovarali smo i predsednik Trump odlično poznaje Srbiju, posebno je dobro poznao Elon Musk koji je bio zajedno sa njim i Chris Rudy koji je bio zajedno sa njim, dakle, možda i najbolje. I ja mislim da je to najava, bio sam u prvih 10 do 15 lidera sa kojima su oni razgovarali iz sveta. To je velika čast za našu malu zemlju, veliki uspeh za našu zemlju i nadam se da ćemo, i nisam ja to radio, zato što je to veliki uspeh za mene lično, to je veliki uspeh za našu zemlju. Iz toga Srbiji treba da bude bolje, meni će da bude isto. To sve što radimo, radimo za Srbiju, da poboljšamo svoje odnose sa Sjedinjenim Državama, da napredujemo tim odnosima, da čuvamo, unapređujemo ekonomiju. Vidite, država je kompleksan jedan sistem. Kao što morate da vodite računa o toj političkoj poruci, o ekonomskoj saradnji sa Amerikom, tako morate da gledate kako ćete i na koji način da finansirate proizvodnju električne energije, da brzo te stvari završavate. To ne traje 3, 4, 5 ili 8 godina koliko nam treba za Bistricu, za balansiranje energije, ili 12 godina koliko sad kažu. Oni kažu najmanje 4 plus 8 godina za modularne nuklearne reaktore i tako dalje. Dakle, sve to morate uvek zajednički da vodite računa i naravno imam brigu za Expo. Posle ovoga što se, posle ove užasne tragedije u Novom Sadu, sad je to... Ajde sad vi nekome recite da potpiše nešto. Ćete čekati po 3 godine nešto za što nema potrebe da čekate, ali više nije ni važno. Šta god je objašnjeno, tako da imam strah po tom pitanju, ali trudit ću se i borit ću se i kao buldožer da to izguramo i da ne dozvolimo da se zaustavimo sa modernizacijom i napretkom Srbije. Vi ste među prvim evropskim liderima koji su razgovarali sa Donaldom Trumpom, ali nekako izostale su te reakcije iz regiona, pa čak niste bili ni u njihovim vestima, ali prethodnih dana ste bili glavna vest u njihovim medijima. Pa šta je to, zašto nije to? Ja sam siguran da bi iko razumeo ovo što nas dvoje pričamo, dakle, pa ću da probam da kažem ljudima o čemu je reč. Dakle, svih prethodnih dana od pobjede Donalda Trumpa, koliko je to prošlo? Utorak, danas je ponedeljak, dakle 5 ili 6 dana od kada su proglašeni rezultati, 5 dana od kada je jasno da je on pobedio. Vodi se žestoka kampanja protiv Srbije u Prištini, u antisrpskim medijima u Podgorici, ogoljenim antisrpskim, to su Šolakovi mediji u Podgorici, u antisrpskim medijima u Sarajevu i u Zagrebu. I uopšte nije važno. Čudno mi je da to niko od vas nije sagledao. Zašto je Vučić izmislio priču o ekstremisti Balijagiću i tako dalje? A nisam izmislio ništa. Da su samo pročitali i pitali svoje službe o papirima u kom bloku je služio u Spužu, sa kim je delio ćeliju, bilo bi im jasno sve. A da ne pričamo o učešću na ratovima na prostoru bivše Jugoslavije i svemu drugom. Ali nije važno. Kakvu god laž, važno je da je držite po ceo dan i da je Vučić za nešto kriv. I taj pritisak mora se nastavi zato što misli se da će Srbija da nestane, da će Srbija da propadne, Srbija najbrže raste, kako kažu u Evropi, svi čuli ste, Srbija ima najbolju ekonomiju u regionu, ubedljivo. To mora da se spreči iz usta. I Zagreba. Srbija ima 250 tenkova, šta će im toliki tenkovi? Oni imaju 75, sad su dali 30, imaju 45, ne znam nijako koliko. A mi imamo više od 250. Nije to neka tajna. To možete da odete na sajt i da pogledate. Imamo 268 u kojoj smo svaki po mom naređenju je ispravan
prepravljen, urađeni, stavljeni akumulatori, pa šta? To imamo od ranije, nije to ništa novo. Možda imamo 30 novih koje smo dobili u prethodnih 3, 4 ili 5 godina. Dakle, nikakvih tu novosti nema, ali ajde da pravimo priču da je Srbija za nešto kriva. U Sarajevu, kaže, Vučić je otišao na groblje, ljuti se javnost, ljute se imbecili iz dosovskih redova ili ne znam šta već. Kako vam kažem, a da nisam otišao, rekli bi, kao što su govorili, lagali da nisam otišao. I kako god da okrenete. Interesantno je da je to za ceo region karakteristika. Kad sam razgovarao sa Trumpom, nekima je bilo potrebno 14 sati da sačekaju da objave takvu vest i da je sakriju negde, baš otprilike kao i ovi domaći Šolakovi mediji. To za Bašuri sakrija ovamo da je on zlikovac, ubica, nečovek i tako dalje. To je dobrodošlo. I to govori o uspehu Srbije, jer oni koji ne vole Srbiju kada sa toliko brige posmatraju uspehe Srbije, onda mi time treba da se pohvalimo i da budemo zadovoljni. Nastavit ćemo da radimo svoj posao. Yes. What are expectations from this event and do you planning any cooperation with Azerbaijan against fighting climate change? Yeah. I have just finished my conversation with President Aliyev, profoundly grateful to him and for his hospitality is unprecedented and you cannot find it anywhere else in the world, or at least it's not easy to find it. And we discussed some substantive issues regarding COP and we started negotiations on building a gas power plant in Serbia. Both countries might become stakeholders of that gas power plant in Serbia and a southern part of Serbia, city of Niš. And if we do that, that would be another significant step in our great cooperation. And I hope that we'll be able to host Azerbaijani's president in Belgrade in January next year, which means in 2-3 months. And we successfully increased the level of trade exchange, trade turnover in the last year comparing to 5 years ago for 30 times, which is also unprecedented. And I really feel here in Azerbaijan, in Baku, at home, and hope to visit next summer President Aliyev again here. Thank you very much. Thanks a lot. If you have no other questions from Azerbaijan, what can you say about the steps in the direction of ecology and change? Это для всех нас будет очень трудная, очень тяжелая работа. Нам надо много денег инвестировать, и никто не знает, откуда и кто этих денег будет инвестировать. Обещание, которое мы принимали год назад, 2 года назад, 3 года назад, в Глазго, после этих обещаний ничего, или лучше сказать, почти ничего не случилось. И надеюсь, что мы будем больше эффективны и что вместе будем сделать что-то для благополучия наших народов. А какие у вас ожидания от КОП именно в Азербайджане? Проблемы, которые есть в Сербии на сегодняшний день насчет климата, да. А какие ожидания? Сколько у нас большие проблемы, и для нас, я уже сказал на английском языке, вашим коллеге, что нам надо развиваться и построить газную станцию для производства изготовительства энергии. Это для нас очень важно. Мы это прежде всего делали, работали с Россией. Сейчас мы начинаем этот
процесса с Азербайджаном, и надеюсь, мы сделаем это. И используем факт, что у Азербайджана есть достаточно газа. И спасибо нашим друзьям из Баку, что они рады с нами вместе это сделать. Спасибо еще раз. Спасибо. Последний после питание. Engleskog i srpskog, engleskog i ruskog, da se vratimo na srpski. Odlučili ste ipak da dođete u Azerbejdžan, iako ste na glavnom odboru rekli da razmišljate zbog protesta koji se dešavaju večeras u Beogradu. Oni kažu da zahteve šalju u predsjedništvo, a da traže ostavku premijera i gradonačelnika. Šta vi kažete? Posao, sve dok su protesti tako mirni, a ne kao oni koji su bili u Novom Sadu, sve u redu. Ali sam razumeo da su ljudi sebe upropastili u prethodnih 3 ili 4 dana, pa sam procenio da nema problema i da mogu da dođem ovde. Tako da. Pa uvek ima ubačenih elemenata za koje posle toga traže da ih oslobodimo. Tako da sve ubačene elemente mi po njihovim zahtevima moramo da oslobađamo posle. Toliko koliko su ubačeni elementi. Videli ste da su govorili da je neki čovjek iz Kovine koji uopšte tamo nije ni bio. I sve im je tako. Tako da i one čekiće što nosi i sve drugo što nosi. Šta da radite? To je... Da se ne ljutite, danas je neradni dan u Srbiji, za mene je radni, imam veliku gužvu, imam nove sastanke, moram da jurim. Tako da, hvala vam i srećan rad vam želim. Hvala. Not absolutely sure. Not absolutely. I'm a bit skeptical about it. And... But hopefully we will make a progress. We have not achieved so far anything what we were speaking about, but hopefully we'll do something better and we'll do better in the future. Thanks a lot. You're very welcome. One last question. You know, lastly, Donald Trump elected as a president of the United yes. States of America. Yeah, I spoke to him last night. What do you think? It will change something for the world? I think not? That's important that change in the United States happened, and I think that his victory brought a ray of hope to the world. Thank you very much. Thank you so much.